dobrodošli u novi klip na mom kanalu. Ljudi, u ovom klipu ćemo igrati na LBSG serveru Skywars. Znači, dosta je updateovan ovaj server, tako da neću vam to pokazivati sad, tako da možemo da krenemo u game. Ja sam uzeo kit Brawler, znači na knockback da dobijem i to je to, možemo da krenemo u game. Ok ljudi, evo nas u prvom gameu za danas i da čekamo 20 sekundi da ovo krene i da želio bih da vam se zahvalim na 100 subscribera, tako da hvala vam puno. Trudim se da vama budu klipovi što lepši, što bolji, što zanimljiviji, da snimam sa puno youtubera, ali sad baš oni nisu nešto u slobodnom vremenu. Da, očekujte klipove sa moje izmišljene priče, postite njegov kanal, stvarno je odličan i da, on će sigurno biti sad srećan kad sam ga pozdravio u klipu, pošto imam 100 suba, on ih ima nažalost samo 13. Napravit će novi kanal, ali mislim da neće brisati stari, ili će brisati, ne znam, nisam tačno siguran. Ja sam mu rekao da možeš i da izbrišeš kanal i da napraviš no, tako da, a možda imaš i dva kanala kao što ih ja imam dva, ne, ja ih imam 3 kanala, tako da isto mu je. I sad mi imamo onako solidan armor, onako nije baš za pohvalu, ali dobro. Valjda ćemo imati dovoljno blokova do spawna da dođemo. Mislim da hoćemo. Možda, ako još skočimo, 100% idemo na spawn. Da, stigli smo na spawn, bukvalno lagano. Dobro, ovdje to i ovdje pita. Skači. Dobre. Nisam izgubio nijedan health. Ups, bolje. Uđemo. Ok, dole sigurno ima ovdje neki chest. What the hell? Gdje su chestovi? A ovo nije spawn, ono je spawn. Na koju foru ja da dođem do tamo? Majke. Dobro, ne može, ovo pada. Aha. I dole apsolutno nema ničeg. Ok, došao je isto neki lik. O, haker neki, brate, nema šanse da je sve ovo lik dobio. Daj da ga ubijemo. Odlično, ubili smo ga. O, pobedio sam. O, to. Pobedio sam, da vidimo sad kad spusti TNT. I eksplodira, idemo u sljedeću partiju. Dobro, ova mapa mi se jako sviđa i stalno sam ranije igrao na ovoj mapi. Ok, odlično. Dobro, baš dobro. Do sad je odlično. Zaista mapa je preodlična. I još imamo odlične stvari u chestu. Dobro. Samo blokovi. Dobro, blok. Gravel mi neće skoro ništa, tako da. Ja, ni ovdje nema mnogo. Dobro, izgleda ćemo drvo morati da cepamo. Nisam znao da su kad su dali have achievement. Dobro. Pozdrav mog druga Dimitrija. Pozdrav da vidi. I uj, vidio sam se lik približava. Uđi. A, on ide ka spawnu. Neka meni. Dobro. To je lepo čuti. Ali nije lepo čuti to.
Eto, on je sad na spawnu. Ja moram brzo da odem također na spawn. Jo. A on je moj, brat. Mada, još sam ga i ubio. Diamond kapa. Okej. I trebaju mi samo diamond pantalone. Ovo je ekstra. Majke mi full sam diamond. Preodlično. Znači, odlično. Potatoes. Dobro. I ostoji još... Oho. Da si ti pošao, sine? Ohohoho. Pohvala ti na strelama što daruješ. Nećeš. Dobro, ajde vidimo. Meni je bitno da sam ja full diamond. Ništa mi drugo nije bitno. I da, i bitno mi samo da su likovi. Okej. Ovo će mi biti zajeban mnogo. Vidite, više nemam ni strela. Izgađao sam ga u pičku materinu. Blokovi. Džabe si krenuo, druže. Kilo sam ga. Idemo još jednu. Što da ne? What the hell? A gledam. Ok ljudi, to bi bilo to što se tiče klipa. Ako vam se svidio, obavezno ga lajkujte, šerujte i subscribeujte ovaj klip. Ja, subscribeujte moj ovaj klip. Subscribeujte se na moj kanal i čao.